Dobro veče. Dobrodošli na seriju filozofsko-teoloških predavanja Potraga za smislom sa profesorom i doktorom filozofije i teologije Radišom Antićem u organizaciji Hrišćanske adventističke crkve iz Podgorice. Friedrich Wilhelm Nietzsche je radikalni nemački filozof pjesnik, jedan od najvećih modernih mislilaca i jedan od najoštrijih kritičara zapadne civilizacije, kulture i hrišćanstva. Filolog, eseista, filozof i pjesnik. Studirao je klasičnu filologiju. Na Nietzschea su najviše uticali Schopenhauer, kompozitor Wagner i predsokratovski filozofi, naročito Heraklit. Nietzschea označavaju kao jednog od začetnika egzistencijalizma. Fjodor Mihajlović Dostojevski bio je ruski pisac i jedan od najvećih pisaca svih vremena. Nekada nam se učini da Dostojevski nije uvek savremen, ali su teme i problemi kojima se on bavio večiti problemi ljudskog uma. Kao mislioci, Nietzsche i Dostojevski su tvorci novih moralnih ideala. Nietzscheov ideal je nad čovek i on svoj ideal izdiže sasvim iz okvira morala, jer njegov ideal nije dobar čovek, nego jedan jak čovek, dok je ideal Dostojevskog svečovek. Večeras se bavimo sa profesorom Antićem temom Realizam, relativizam Nietzschea i Dostojevskog. Pozivamo profesora Antića da uzme riječ, a vas, poštovani posjetioci, zamolila bih da isključite vaše mobilne telefone. Hvala. Dobro veče svima. Ja imam nekoliko pitanja koja ste vi postavili sinoć. Dozvolite da nekoliko prvih trenutaka posvetim tim pitanjima. Zašto svoje verovanje u Boga bazirate na izrugivanju upućenom naučnicima koji drugačije misle? I trebalo bi da znate da je mikroskop stariji od Charlesa Darwina, ako već nije genetika, pošto ste rekli drugačije. Što se tiče ovog prvog pitanja, zašto svoje verovanje u Boga bazirate na izrugivanju upućenom naučnicima, smatram da ako je to tako izgledalo, ja se izvinjavam, ali to nije bila moja namera. S druge strane, neka vrsta sarkazma je u jedan način izražavanja koji je prisutan svuda u literaturi i u filozofiji i u teologiji. Naprimjer, ako ste čitali Kierkegora, onda znate da kada on govori o Hegelu, onda koristi sarkazam, stalno. Imate to i u Svetom pismu, recimo na gori Karmelu, kada je prorok Ilija bio u prisutnosti sveštenika Vala, jednog hananskog boga, on je takođe koristio sarkazam. Međutim, ja znam da od polemike ima vrlo malo koristi i to nije bila moja namera, ali u svakom slučaju, ako slušate današnje materialiste, ateiste, evolucioniste, ako ste imali prilike da ih slušate, toliko je agresivnosti i toliko strasti u tom, ja mislim da je relativno jako malo nauke, one prave, laboratorijske nauke, toliko je ličnih stavova. Naprimjer, Richard Dawkins bukvalno putuje iz jednog svetskog centra, sa jednog svetskog univerziteta u drugi i tu ima toliko ličnih pretpostavki
da i toliko ruganja svima drugima koji misle različito. Ne znam da li bi oni koji misle različito od materijalista trebali da ćute, ja smatram da ne. Drugi deo pitanja, i trebalo bi da znate da je mikroskop stariji od Charlesa Darwina, ako već nije genetika, pošto ste vi rekli drugačije. Ovde, Ivane, niste sasvim u pravu, možda sam ja pogrešio, ali nisam ja kazao da Charles Darwin nije imao mikroskop, nego sam kazao da nije imao dovoljno jak mikroskop da sagleda šta se nalazi u ljudskoj ćeliji. I to je podatak koji će vam reći svi oni koji su dobro obavešteni. Evo toliko, ali hvala za pitanje. Super. Da li Bog zna ko je njega stvorio? Kada je u pitanju sama ličnost Božja, ovo pitanje u svakom slučaju je dobro, a u isto vreme i nije dobro. Zato što kada kažemo reč Bog, onda podrazumevamo činjenicu da on nije stvoreno biće, da Bog je uvek, po defaultu, uvek postojao. Za Boga ne postoji prošlost, ne postoji budućnost, postoji, kako još Sveti Augustin kazao, večiti prezent ili večita sadašnjost. Znači, ja sam sinoć spomenuo to što sam čuo od doktora Rowena Williamsa, bivšeg arhibiskupa Canterburya, kako je to biće Bog? Ako pogledamo sve te konstante u svemiru, to je nepojmljivo. Mi smo civilizacija, to je Kant još shvatio, vremena i prostora, i kad kažemo vremena, znači da za nas sve ima svoj početak, ima svoj kraj. Bog pripada drugoj inteligenciji, da tako kažemo, on nema početka i kraja, što je nerazumljivo ako uradite jednu najobičniju vežbu i svoju misao pošaljete kroz prostore svemira i nekako vam se čini da negde postoji neki kraj. Međutim, ipak teoretski znamo da svemir nema kraja. Kakva je to realnost? Našoj civilizaciji, inteligenciji, je jako teško da shvatimo beskraj. Ja mislim da je nemoguće skoro. Možemo možda da pokušamo, ali jako je to teško. Dakle, kada je u pitanju Bog, jednostavno, Bog nema početka i kraja, Bog je uvek postojao i uvek će postojati, bar sa teološke i biblijske tačke gledišta. Da li verujete da je svemir i njegova energija veliko polje inteligencije, kako smatraju mnogi autori? Ne znam tačno šta podrazumevate pod ovim pitanjem da je svemir i njegova energija veliko polje inteligencije. Međutim, za mene jeste svemir veliko polje inteligencije u smislu konstanti o kojima sam sinoć govorio. Dakle, ima ih stotinjak, te konstante su čudo same po sebi, beskrajno čudo koje je prosto neverovatno da postoji jedna takva mašina koja funkcioniše upreko svih nesavršenosti. Još je Gottfried Leibniz govorio o tome i kazuje kad mu se Voltaire rugao, možda se neki od vas čitali čuveno Voltaireovo delo Candide. Međutim, Leibniz je kazao kad bismo znali koje je sve Bog imao mogućnosti kada je stvarao svet, onda bismo shvatili da je ovaj svet ili svemir ili univerzum najbolji od svih mogućih svetova. Voltaire mu se rugao, gde je ovog mladog i svog junaka, koji se zvao Candide, izveo iz onog dvorca i posmatra ovaj naš nesavršeni svet, gde ljudi ginu, gde umiru, gde se ljudi ubijaju. I onda Voltaire se stalno ruga Leibnicu i kaže, zar je ovo taj najsavršeni svet? Međutim, Leibnic je ostao pri svom stavu i kazuje, kada bismo znali koje su sve druge mogućnosti, onda bismo možda drugačije razmišljali. Hvala vam za pitanja, možete, ako hoćete, i večeras da ih postavite, ja ću pokušati da reagujem na njih. Večeras idemo jedan korak napred i govorit ćemo o veoma aktuelnom predmetu koji je prisutan u akademskim krugovima, posebno krajem 20. i u 21. veku, a to je
problem postmodernizma u kome, dakle, nestaju sve apsolutne vrednosti i gde je relativizam najvažnija reč. Naravno, ovo ima dalekosežne posledice za svaku individu, za svakog pojedinca i za svakog od nas, konačno. Ne znam da li sam, čini mi se da sam sinoć spomenuo, da su ključni protagonisti, uglavnom francuski autori, kao što je bio Jean-François Léotard, Derrida, Foucault, Jean-Luc Marion i drugi. Ja sam imao nekoliko studenata koji su pisali svoje magistarske radove, diplomske disertacije, kako ih zovu, na ovu temu. Prvo, kada govorimo o tom postmodernističkom relativizmu, onda govorimo o tome da jednostavno svi metanarativi, kad kažemo metanarativ, onda mislimo na neku vrstu ideologije ili poimanja sveta ili realnosti, koja bi bila važna svuda, u svim vremenima, na svakom mestu, i tu ideologiju bi trebalo da prihvati svaki pojedinac ove planete. Dakle, još jedan put ću ovo ponoviti da bi bilo jasno. Dakle, osnovna reakcija postmodernista i njihovog relativizma na takozvane metanarative je činjenica da su metanarativi neka vrsta ideologije ili percepcije realnosti ili sveta koja bi morala da bude primenjiva svuda, u svakom istorijskom periodu, na svakog pojedinca, dakle u svim vremenima. I tako, na primjer, Jean-François Léotard daje neke primere takvih metanarativa, kao što je, na primjer, period racionalizma, ili Englezi koriste termin enlightenment, the age of enlightenment. U tom periodu, to je 17. i 18. vek, smatralo se, još to je Protagora nekada, koji je bio sofist, govorio homo mensura, ili čovek je mera za sve što postoji. Ali ovde u periodu racionalizma nije čovek u smislu Protagore, nego je to ljudski razum. Dakle, smatralo se da treba odbaciti sve crkvene dogme, sva crkvena verovanja, sve ono što je tradicija istorijska nagomilala, i da bi trebalo ljudski razum proglasiti za meru, za aršin, za metar kojim će se meriti svaka realnost. To je i naravno ljudi koji su živjeli u 17. i 18. veku, koji su bili predstavnici racionalizma, smatrali su da to treba biti primenjeno svuda, na svakog čoveka, u svakom istorijskom periodu. Ljudski razum je mera homo mensura, čovek i njegov razum su mera za sve realnosti. Jean-François Léotard reaguje na ovaj vek racionalizma i kaže ova vrsta metanarativa je neprihvatljiva. Vidjet ćete malo kasnije zašto. Drugi istorijsku ideologiju koju Léotard spominje kao primjer negativnog metanarativa je marksizam. Vi znate da su marksisti, mi smo živjeli na ovim prostorima gde je marksizam bio jako prisutan, su takođe verovali da je marksizam ideologija koja treba da bude primenjena svuda, i u Africi, i u Južnoj Americi, i u Evropi, i u Americi, svuda, na svakom mestu, i da je to ideologija koja je za sve ljude u svim vremenima. Léotard, Jean-Luc Marion i drugi su odbacili i marksizam kao metanarativ koji mora da bude svuda primenjen na svakom mestu i svuda. Četvrta vrsta ideologije koju odbacuju francuski postmodernisti je i liberalni kapitalizam. I liberalni kapitalizam, vjerojatno da znate, za taj American Dream, dakle, američki san, gde jednostavno oni smatruju da je to najbolje ljudsko društvo, najuređenije, ono treba biti primenjeno i u Saudijskoj Arabiji, i u Iranu, i u Egiptu, bez obzira na dugovekovne tradicije tih naroda, dakle, da svuda moraju biti primenjene. Tako da, na primjer, Léotard odbacuje sve ova tri metanarativa, i racionalizam, i marksizam, i liberalni kapitalizam. Zašto oni smatraju da metanarativi, dakle, ideologije koje trebaju biti primenjene svuda u svakom istorijskom periodu, trebaju biti odbačene? Evo zašto. Zato što oni kažu da naglasak nije na individui, nego je naglasak na
korporalni. Individua gubi, ono posebno se gubi u tom kolektivnom. Drugo, vrlo je nasilna jedna takva ideologija. Šta ako neka individua ima drugačije poglede na svet, bez obzira ako smo u, šta ja znam, kapitalističkom, liberalnom kapitalističkom društvu, svaki član tog društva, sviđalo se to njemu ili ne, mora da prihvati jednu takvu ideologiju. Dakle, jednostavno postoji neka vrsta nasilja nad individuom i zato francuski postmodernisti smatraju da svi metanarativi trebaju biti odbačeni. Ili, na primer, treća karakteristika ovih metanarativa jeste da su veoma pojednostavljeni, nedostaju nijanse, a svaka individua ima neke pojedinosti i tako dalje. I oni kažu ovako, ti metanarativi su izazvali alergiju prema drugome, svako ko je različit. Iako živiš u marksizmu ili kapitalizmu, ti razmišljaš drugačije od nekog drugog, odma ti si različit i oni svi drugi imaju neku vrstu alergije ili neku vrstu sumnje prema tebi. Ti si različit i treba te izolovati. Ta sumnja ili alergija prema svakome koji je različit po francuskim postmodernistima dovela do prvog i drugog svetskog rata, a posebno do Auschwitza. Alergija prema nekome koji je različit. Stoga, Leotar i drugi smatraju da svaki metanarativ ili sve apsolutne istine trebaju biti odbačene i tako se je došlo do relativnosti svih istina. To znači da svaka individua ima svoju istinu, ima svoj pogled na svet, ima svoju mogućnost da izrazi ono što želi i da to mora biti poštovano. To je jedan mali uvod u ono što želim da kažemo o Ničeju i Dostojevskom malo kasnije. Dakle, ovo postmodernističko poimanje metanarativa danas u svetu. Ja odmah želim da kažem, pre nego što idem dalje na Fridriha Ničeja, želim da kažem da ja lično imam problema sa ovakvim shvatanjem, koliko god ono izgledalo prihvatljivo i koliko god izgledalo da poštuje nijanse i individualne vrednosti svakog čoveka, ipak postoje problemi ovakvog tumačenja sveta, jer šta ako je moje poimanje sveta, da ja smatram da svi oni koji su različiti od mene treba da završu u Auschwitzu, to je bilo poimanje sveta jedne grupe ljudi, prema tome poštujte taj moj stav. Kako poštovati individualni stav, poštovati te nijanse, pobeći od pojednostavljenja problema, a da u isto vreme ne dođete u situaciju da jednostavno dođe do velikog sukoba. Ja mislim da nije lako i da je nemoguće organizovati ljudsko društvo i ljudsku civilizaciju bez nekih drugih moralnih normi koje bi postojale izvan samih ljudi, ali o tom potom. Dozvolite sada da vas povedem u jednu malo razmišljenje, ja verujem da mnogi od vas znate mnogo toga o Fridrihu Ničeju i o njegovom relativizmu, i o njegovom rušenju svih moralnih normi. Ja moram da uradim neku vrstu ispovesti večeras i da kažem da je Niče ostavio veliki trag na mene i na moju ličnost, da mi je jako puno pomogao u mom ličnom životu. Lično, kad čitam Niče, on je jedan od najlucidnijih ljudi koje sam ikada čitao. Ono što posebno volim kod Ničeja, kao i kod Hrista, a to je potpuna odsutnost dvoličnosti. Vi znate da većina od nas nosimo neke maske, za svaku priliku imamo neku masku koju stavimo. Kod Ničeja i kod Isusa Hrista nećete naći maske i dvoličnosti. Niče je kao neka vrsta orkana ili koji ruši sve pred sobom, ali je beskrajno iskren. Iskren je do te mere da je bio spreman da konačno i svoj život na neki način je uništio svojim verovanjima. Ko je Fridrih Niče? Fridrih Niče je danas prepoznat kao jedan od
najboljih poznavalaca nemačkog jezika. Nietzsche je odbacio sve konvencionalne forme pisanja filozofije ili literature. Pisao je kao neku vrstu bujice. Vi kad čitate Nietzsche imate utisak da bujica teče iz njega. Ja sam letos, kada sam krenuo na godišnji odmor, uzeo jednu knjigu od jednog talijanskog univerzitetskog profesora filozofije, Giuseppe Fernaria, koji je napisao jednu jako dobru knjigu o Nietzscheu. I verujte, čitao sam sa velikim zadovoljstvom odlomke iz tako je govorio Zaratustra ili druge delove Nietzscheovog, iz Nietzschea. Ono, na primjer, iako je Nietzsche najpoznatiji ateista svih vremena, međutim, imate utisak da se Nietzsche nikada nije oslobodio Boga u svim njegovim borbama, ali ono što sam od Fernaria, jedan tekst koji je analizirao od Nietzschea, bio je kad Nietzsche se obraća Bogu i kaže da je Bog njegov mučitelj, najveći mučitelj, i onda kaže Bogu, pa Bože, zaželiš da budem kao kuče koje se okreće u prašini ispred tebe i koje vrti svojim repom. Drugim rečima, Nietzsche je nekako stalno trudio se da zadrži neko dostojanstvo pred Bogom. S jedne strane, Bog je veliki stvoritelj, s druge strane, Nietzsche je smatrao da ta božanska veličina skoro uništava svako ljudsko dostojanstvo. Ali je zanimljivo da posle ovakvog teksta upućenog Bogu, gde mu kaže zaželiš da budem kao kuče koje se vrti u prašini i maše repom pred tobom, a onda mu ponovo kaže Bogu i piše, Bože, ipak dođi sa svim tvojim mukama kojima me mučiš, jer moja ljudska usamljenost je mnogo gora od tih muka i tako dalje. Tako da je reč o jednom čoveku, ali hajde da krenem redom da bi kazao nekoliko reći o njegovom relativizmu. Nietzsche je bio sin sveštenika, luteranskog sveštenika, i sa majčine strane i sa očeve strane. Čak su roditelji sa majčine strane bili misionari u Africi i tako dalje. Mnogi su smatrali da će Nietzsche studirati teologiju, čak dok je bio u srednjoj školi, jedan njegov prijatelj je kasnije pisao da su ga nazivali mladi sveštenik. Otac mu je jako rano umro, Nietzsche je ostao sa svojom majkom i sestrom i tetkom. Mnogi smatraju da uticaj ove tri žene je bio neverovatno snažan u životu Nietzschea i da se Nietzsche jako teško oslobodio i da se nikad u stvari nije oslobodio, da su ove tri žene bile jake ličnosti koje su izvršile neverovatan uticaj na Nietzschea. Nietzsche je bio poslat u jednu školu internatskog tipa da tamo uči. Vrlo brzo je izrazio sumnje u osnovna hrišćanska verovanja i kada se vratio uz jedan raspust, on je svojoj majci ispričao da on ne može više da veruje u neka hrišćanska učenja. Njegova majka je bila vrlo duboko religiozna žena i sa velikim bolom je doživela sva ta Nietzscheova traganja. U jednom trenutku proveli su satima u razgovoru, ali posle svih tih sati razgovora nije bilo rešenja. Jedan autor kaže, Hans Küng, jedan veliki teolog današnjice, kaže da je konačno u suzama isplatila svog sina da ide svojim putem koji je bio posut jako velikim trnjem. Nietzsche je inače često, postoje kao jako mladi, najmlađi u ono vreme, student filologije ili klasičnih jezika, postoje profesor u Švajcarskoj, međutim, on kao da je više voleo alpske staze nego holove univerziteta i vrlo brzo sam je napustio univerzitet i otišao svojim putem. Jako je bio veliki prijatelj u prvom delu svog života sa Richardom Wagnerom, koji je bio veoma poznata ličnost, intelektualac u Nemačkoj, kompozitor, oni su se sastajali negde u Švajcarskoj na jednom jezeru gde je Wagner imao kuću. I to su bile i lepa vremena kada su se mnogi intelektualci sastajali i kada su satima razgovarali. Nije bilo televizije u to vreme i nekih drugih, nego su sedeli i razgovarali. Posebno je Wagnerova žena imala duboke razgovore sa Nietzscheom, Cosima. Nietzsche je samo jednu ženu voleo u životu, možda imao jedno seksualno iskustvo u mladosti i toga je možda koštalo života, od koga je dobio kasnije sifilis,
ali ne zna se sa sigurnošću da li je to tačno ili nije, ali u svakom slučaju jednu je ženu iskreno voleo, ona se zvala Lu Salome, ona je bila jedna lepa Ruskinja, koja je također dolazila u tu Wagnerovu kuću u Ženevi, to nije bilo u Ženevi, na jednom drugom jezeru, u Lucernu. I on je voleo, Nietzsche je voleo Lu Salome zato što je mogao da se on vodi filozofske razgovore. Međutim, nažalost, Lu Salome nikada nije odgovorila na Nietzscheovu ljubav i otišla je sa njegovim najboljim prijateljem koji se zvao Paul Re. Nietzsche je dugo patio za Lu, ali i pisao je kasnije o tom tragičnom događaju. Kao što sam kazao, Nietzsche je bio filolog. On je studirao klasične jezike i kasnije je sa polja filologije preneo te principe koje je otkrio na polje epistemologije. Epistemologija je nauka o znanju. Kako znamo ono što znamo? Da li uopšte nešto znamo? Dakle, Nietzsche sa polja filologije, šta je to preneo sa polja filologije na polje epistemologije? Preneo je sljedeću, jedan jednostavan zaključak. On je kazao da je san svakog filologa da pronađe originalni tekst ili takzvane autografe. Vidim, on je kazao, jedan od tih velikih tekstova, kao što je Ilijada ili Odiseja, ili šta ja znam, Apanišade, ili Biblija, ili Kuran, ni za jedan od tih tekstova mi nemamo autograf ili originalni tekst. Imamo samo manuskripte, to su prepisi, ili kopije originalnih tekstova. I to je tačno. Mi nemamo ni za Bibliju, koju ja ovde imam, nemamo ni jedan autograf. Imamo prve manuskripte, ono što je zanimljivo kada je Biblija u pitanju, da su prvi manuskripti u odnosu na autografe stari možda samo stotinja godina, što je jako važno. Kada imate u pitanju Ilijadu i Odiseju, autografi i manuskripti, razlika je negde možda 1000 godina, što je jako dug period. Ali Nietzsche ovako kazao, u filologiji nemamo autografe, imamo manuskripte. Manuskripti dozvoljavaju različite interpretacije, različiti autori su sakupljali te manuskripte i stvorili su jedno delo. Znači, mi ne znamo šta je istina u vezi toga, i onda je to preneo na polje epistemologije i kazuje, kao što u filologiji nemamo autografe, nego imamo manuskripte, tako i na polju epistemologije mi ne znamo istinu, ni o čemu, sve što postoji na ovom svetu su ljudske interpretacije. Ovo je, ja sam vam citirao jednu rečenicu koja definiše čitav Nietzscheov opus. Dakle, ne postoje apsolutne istine, ne postoji apsolutni moral, postoje samo različita tumačenja koje su ljudi, sveštenici, filozofi stvorili da bi ljude držali pod svojom kontrolom i tako dalje. Nietzsche je stvorio jednu od najperfidnijih kritika teologa, sveštenika, posebno luteranskih sveštenika. Tako da kada čitate Nietzschea, to nije jednostavno iskustvo. Dakle, ako pogledate taj njegov pristup, međutim, on je smatrao da to nije tako jednostavna stvar. Jer u vreme kada je on žive, u 19. veku, Nemačka bila opsednuta nemačkim nacionalizmom, koji smo i mi na ovim prostorima doživljavali. Oni su verovali da je nemačko društvo najbolje društvo, da ide u ispravnom pravcu. Nauka je napredovala. Verovatno ni jedan vek u ljudskoj istoriji nije imao takav napredak nauke kao što je bila druga polovina 19. veka. Industrijska revolucija. I nemojte zaboraviti da sve što mi danas znamo, automobili, avioni, telefoni, to su deca poslednjih 100-150 godina. Pre toga kao da je svet nekako spavao vekovima, tako reći. Dakle, Nemačka je bila opsednuta u vreme Nietzschea napretkom nauke. Ali Nietzsche ustaje i kaže ovako, piše on svojim kolegama, intelektualcima na nemačkim univerzitetima. Drage moje kolege, iako ste svi vi opsednuti nemačkim nacionalizmom i napretkom nauke, dozvolite da vam kažem da postoji samo jedno pitanje, najvažnije pitanje koje ću pisati na svim zidovima i tamo gde nema zidova ja ću ih zidati i ispisivaću to isto pitanje, a to je pitanje da li postoji Bog. Ovde se ja slažem sa Nietzscheom,
da je to pitanje suštinski važno za ljudsku inteligenciju. Naravno, možda da bi objasnio sve ovo, mogu dugo da govorim, ali da samo ispričam taj njegov, najpoznatiji njegovu priču, parabolu, kako god hoćete. Kao što je nekada Demosten poslao čoveka, grčki filozof, sa lampom usred bela dana da traži čoveka, verovatno Niče, poučen tom pričom o Demostenu, on šalje svog junaka usred belog dana u jednom nemačkom gradu da traži Boga. I sada, to naravno naivno izgleda, ali kada čitate, onda vam se kosa malo diže na glavi, kaže ovaj čovjek, gde ću naći Boga? I onda kaže, pa dobro, možda je najbolje da idem na pijacu, tamo su obični ljudi, oni su možda iskreni od drugih ljudi. I ovaj čovjek u potrazi za Bogom otišao na pijacu da pita ljude, ima li tu Boga? Međutim, kad je došao na pijacu, vidio je da su te mere kojima oni mere voće i povrće često lažne. I odmah je ovaj tražitelj Boga shvatio da tu Boga nema. Jedna velika grupa ljudi se skupljala na ulici i vikala je za ovim čovjekom. Jesi li našao Boga? Jesi li našao Boga? Vidim, on kaže, ako ga nema na pijaci, pa onda idem ja na univerzitetske hodnike. Možda tamo, to su učeni ljudi, možda oni znaju nešto o Bogu. Kada je ušao tamo, video je teorije, pretpostavke, hipoteze. Izašao je napolje, nema ni tamo Boga, očito. I onda je razmišljao, pa možda u crkvi, tu u crkvi ljudi govore o Bogu, stalno. Vidim, kad je došao u crkvu, video je mrtva bogosluženja, dosta licemerija među hrišćanima. I onda izašao napolje, tu je velika masa ljudi bila i oni su vikali, jesi li našao Boga? I onda se on okrenuo, to je Ničov junak, to je roman o kome ja govorim. Okrenuo se toj masi i kazao je, ne, vi, obični ljudi, ste ubili Boga. Vi, akademski građani, ste ubili Boga. I vi, vernici, ste ubili Boga. Bog je mrtav. To je čuvena rečenica Fridriha Ničea. Međutim, Niče je bolje od bilo kog drugog u istoriji shvatio da nije lako se odvojiti od Boga. Ja godinama putujem bukvalno po celom svetu, imao sam predavanja i u Australiji, i Americi, i Kanadi. Nije lako biti ateista, ako ste iskreni, ja imam mnoge prijatelje koji su ateisti, ali nije lako biti ateista. Niče je to ovako objasnio nemačkim intelektualcima. On je kazao, ako vi smatrate da je to lako da se mi oslobodimo Boga, ja mislim da su to i komunisti kod nas posle Drugog svjetskog rata očekivali da će to vrlo lako da se reši. Niče kaže, to nije nimalo lako. To je kao kada se planeta odvoji od svog sunca. I ta planeta sada nije više vezana gravitacijom, nego pluta kroz prostor i onda to su čuvene Ničeove reči. Sve je hladnije i hladnije. Sve je tamnije i tamnije. Nema više gore i nema više dole. Nema više levo i nema više desno. Ako dobro čujete ove Ničeove reči, on govori o moralu, nema više levo, nema više desno, jer on napisao i delo iznad, preko svakog morala. On je smatrao da će stvoriti jednog novog čoveka, Übermensha. Dakle, nema više levo, ali je sve hladnije i hladnije, sve je tamnije i tamnije. Niče je dobro shvatio da nije lako odvojiti se od Boga. Kao bilo, ja mislim da on nikad u suštini nije uspeo da se sasvim oslobodi te ideje, iako je tako snažno vikao tokom celog svog života. Tako da Niče jednostavno je smatrao da ako nema Boga, treba stvoriti neki drugi moral. On je smatrao da je celi svet u haosu i u kretanju, to je sličan Heraklitu, ono što je naša voditeljka kazala na početku, jer Heraklit je kazao da je sve u procesu, čitava realnost. I sad je Niče smatrao da će čovek, taj njegov čovek, koji je oslobođen svih ovih tradicionalnih verovanja koja ga sputavaju da bude čovek, da će on uspeti da taj svet haosa i kretanja, da ga nekako stavi pod svoju kontrolu. To je njegova čuvena rečenica, snaga
Englezi kažu will to power, ne znam koji je nemački izraz, ili želja za vlašću, ne vlašću u smislu političke vlasti, nego u smislu da se svet osvoji, da se vlada svetom. Nietzsche je smatrao da njegov übermensch, da njegov nadčovek može da nekako se izbori sa tim haotičnim svetom i da nekako ga počini sebi i da vlada svetom. Ono što mi isto zanimljivo kada sam čitao, Nietzsche isto kazao nemačkim intelektualcima, ako se odvojite od Boga i od svih moralnih normi, to će izazvati takva snažna krvoprolića. Ja sam pronašao takve citate da mi se učinilo kao da je Nietzsche neka vrsta proroka. On je to pisao pre Prvog i Drugog svjetskog rata. Ako, to znači, nema više nikakvih moralnih normi. Ako Dostojevski će reći, ako Boga nema, onda je sve dozvoljeno. Dakle, u tom smislu Nietzsche je to razumeo dobro, ako Boga nema, onda jednostavno je sve moguće. Neki su optužili Nietzschea da je kriv za holokaust, svakako da je Hitler čitao Nietzschea. Ja nemam utisaka, čitam Nietzschea, da je odgovoran za sva ta zverstva koje je Hitler uradio, ali svakako njegove ideje su jako doprinele jednom ovakvom stanju. Ono što je jako tragično, možda kako je Nietzsche završio svoj život, jedan od najlucidnijih ljudi, bio je u Torinu, putovao je u Italiji i vidio jednog čoveka kako šiba svog konja i toliko se sažalio kako taj čovek šiba svog konja da je pritrčao i zagrlio je to konja i u tom trenutku Nietzsche izgubio svoju pamet. Sledećih desetak i više godina proveo u različitim mentalnim institucijama Evrope. Zanimljivo je da ta majka koja ga ispratila sa suzama na put, njegov put koji je samo bio njegov, ona ga je čuvala, njegova sestra Elizabeta. Giuseppe Fernari kaže da ima podataka da je ta jedan od najoštroumnih ljudi ljudske istorije pio svoju sopstvenu mokraću i o svoj sopstveni izmet, naravno kad više nije bio pri zdravoj svesti. Ne zna se tačno šta je uzrok. Neki autori pretpostavljaju da je imao samo jako mali broj seksualnih avantura dok bio mladi, da je reč možda o sifilisu. Drugi ne znaju o čemu se radi. U svakom slučaju, Nietzsche ne prestaje da intrigira, ako pogledate, da intrigira čovečanstvo i akademske krugove. Ja ne znam da li je o bilo kom drugom autoru napisano toliko doktorskih disertacija i toliko. Uvek, kao što sam kazao, Nietzsche me uvek impresionira. Dakle, da se vratim sada onoj našoj temi večeras, relativizam, po Nietzscheu nema apsolutnih istina, nema apsolutnih vrednosti. On je takođe koristio grčku mitologiju i koristio dva lika iz grčke mitologije, to je Apolos i Dionizijus. On je smatrao da je čovečanstvo suviše racionalno, što je Apolos, simbol racionalnog. Dok je onaj Dionizijus, to su strasti ljudske, to su ti porivi ili podsvesno, što će Freud kasnije nazvati da je podsvesno. Nietzsche kaže, mi smo to zapostavili. Čovek nije samo Apolos, čovek je i Dionizijus. I treba da ispoštujemo i te dionizijevske elemente, te podsvesne elemente kod čoveka. Tačno, dakle, Nietzsche je smatrao da ne postoje apsolutne istine, ne postoje apsolutni moralni principi, postoje samo interpretacije, postoje samo tumačenja, to su ljudska tumačenja, treba da se oslobodimo toga. Međutim, kada sam letos čitao Fernarija, ovde iz Italije, onda je Fernari kazao jednu zanimljivu stvar, da je čak i sam Nietzsche tvrdio da sve ono što ne potvrđuje život, da im je Nietzscheu se činilo da religija, svaka religija, govori o drugom nekom svetu, carstvu, a da negira sadašnji život. Ovo sada, i zato je Nietzsche stalno govorio da ljudi treba da plešu, da treba da se raduju životu, što se ja slažem. Međutim, čak i Nietzsche je smatrao da sve što ne potvrđuje život treba biti odstranjeno. Na osnovu čega? Ako ne postoje istine, postoje samo interpretacije, ako ne postoje apsolutne istine.
Ja mislim da je ovde Niče kontradiktoran sam sa sobom. Ali hajdemo na drugu ličnost koja se radikalno razlikuje od Ničea, zato sam izabrao ova dva lika, Niče koji radikalno, bar tako izgleda, negira svaku apsolutnu vrednost ili opšte ljudske istine. S druge strane, Fjodor Dostojevski je neko koje na isto tako lucidan način, za mene je Fjodor Dostojevski jedan od najvećih pisaca zajedno sa Tolstojem, Šekspirom u ljudskoj istoriji, svakako. Verovatno niko kao Fjodor Dostojevski nije razumeo dubine ljudske psihe u svojim romanima. Dostojevski je aktualan danas, čini mi se, i na zapadu i na istoku, kao što je uvek i bio. Većina misaonih ljudi, autora, stalno se pozivaju na Dostojevskog i na Tolstoja. Kao što znate, Dostojevski je takođe imao jednu krhku, slično Ničeju, krhko zdravlje. U mladosti je učestvovao u pobuni protiv cara, kao i njegov brat, bio je osuđen da bude streljan, jednog dana su ih obukli u ono prugasta odela i poveli ih na streljanje, odveli su ih u centar grada, tu su ih svezali za stubove, zavezali su im oči i tu je bio rimski vojnik koji je komandovao puške na gotovs. Dostojevski je mislio da živi svoje poslednje trenutke, ali u tom trenutku je došla druga vest, jedan konjanik je došao od cara i kazao je da su im životi pomilovani i tako je Dostojevski bio, ukrcao se u voz i proveo prvih 4 godine u Sibiru, u ropstvu. Na ulasku u voz jedna pobožna stara Ruskinja mu je dala u ruke jednu kopiju Novog Zaveta. U Sibiru Dostojevski se nije družio sa akademicima, piscima, umetnicima, nego se družio sa najnižim slavima ruskog društva, sa ubicama, sa prostitutkama, sa pijanicama. Dan za danom je Dostojevski gledao, takođe veoma dobrog zapažanja. Znate da su svi dobri pisci u stanju da zapaze ono što se zbiva oko njih. Dostojevski je čitao Novi Zavet sa tolikom strašću, ja ne znam ni jednog drugog autora koji je sa tolikom strašću zavoleo ličnost Isusa Hrista. U jednom trenutku je Dostojevski čak kazao, ako je istina izvan Hrista, ja ću rađe ostati s Hristom nego sa istinom. To samo pokazuje u kojoj meri je Dostojevski pronika u lepotu ličnosti Isusa Hrista. Ili kada je Dostojevski kazao, lepota će nadvladati svet, lepota. Zato je za Dostojevskog lepota je Isus Hristos. Lepota nije samo fizička lepota, o lepoti možemo govoriti o lepoti ideja, lepoti karaktera i tako dalje. Dostojevski se vratio, ponovo je on posle išao u Sibir, i napisao je neka od svojih velikih dela, kao što je Zločin i kazna ili Braća Karamazovi. Verovatno, Braća Karamazovi su jedno od najvećih dela u svetskoj književnosti svih vremena. Kada je u pitanju Dostojevski i njegovo tumačenje, sada relativizmu o kome govorimo, ja sam odlučio večeras samo da govorimo o Braći Karamazovima. Znate da su bila 3 brata, Dimitri, Aljoša i Ivan. Ivan je bio agnostik, nije verovao u Boga, jer agnostik je neko ko nema dovoljno argumenata da veruje ili da ne veruje, dok je Aljoša jedan jednostavni, pobožni monah Ruske pravoslavne crkve, koji jednostavno veruje ono što crkva kaže. I kod Dostojevskog vi ćete naći tu diskusiju uglavnom između Aljoše i Ivana. Za ovu našu temu, evo jednog isečka iz Velikog inkvizitora, koji se nalazi u Braći Karamazovima. Ivan razgovara i kaže da svi ljudi imaju potrebu da uđu u odnose sa drugim ljudima. I to je tačno. Niko od nas nije ostrvo. Svima su nam potrebni drugi ljudi, druge osobe. Potrebno nam da živimo u odnosu sa drugim ljudima. Međutim, u tim odnosima, kaže Dostojevski,
često dolazi do velike okrutnosti, I naravno ono što Ivan ne razume jeste kako rešiti tu okrutnost. Vidjet ćete da Dostojevski smatra da jedino rešenje za okrutnost praštanje, ali kako oprostiti? I da li je neko u stanju da prihvati oproštaj? To je toliko duboko pitanje da, na primjer, Giuseppe Fernari, kada je pisao Nietzsche, on kaže da Nietzsche nije bio u stanju da prihvati božanski oproštaj. Mislite tu misao. Nije bio u stanju da prihvati božanski oproštaj. Ali da se vratim velikom inkvizitoru. Ivan razmišlja i kaže svom pobožnom bratu Aljoši, monahu, i kaže mu, pa pogledaj, jedan slučaj i priča o devojčici koju su, njeni roditelji maltretirali, šibali, trljili lice. I kada je isprljala krevet jednog dana, roditelji su je izbacili iz kuće u jednu kolibu, a temperature su bile jako niske. I sada Ivan kaže svom pobožnom bratu Aljoši, zamisli tu devojčicu koja se nalazi i, drhti i moli se Bogu. Pa zašto joj Bog ne bi pomogao u tom trenutku? Ivan kaže, ne vidim jedan razlog zašto Bog ne bi toj devojčici koja se moli, koja drhti tamo, umire od hladnoće, ne bi pomogao. A onda Ivan dodaje, znam sva teološka tumačenja, znam da teolozi neki put kažu da mi ne razumemo sadašnje patnje, da će na kraju ljudske istorije sve postati jasnije i tako dalje. Ili, kaže Ivan, znam i onu da, je Bog dao ljudima slobodnu volju i da zbog slobodne volje ovih roditelja Bog ne može ništa da učini jer devojčica pati zbog slobodne volje njenih roditelja, jer svi ljudi imaju slobodnu volju. Međutim, Ivan dodaje, kaže, i pored svih ovih teoloških tumačenja, ne mogu da prihvatim činjenicu zašto Bog ne odgovara na molitu te male devojčice. Ili dodaje jedan drugi primer, pre nego što dođemo do velikog inkvizitora. Kaže, pogledaj onog dečaka malog, on je bio sin služavke na jednom imanju i bacao je kamenčiće. Ja samo parafraziram Dostojevskog. Pa igrao se sa, kao što dečaci to obično rade, i dok je bacao kamenčiće, tu je prolazio pas, najomiljeniji pas generala ili vlasnika tog imanja, kod koga je njegova majka radila, i dok je taj pas prolazio, dečak se igrao s kamenčićima, jedan kamenčić je udario u nogu tog skupog psa, pas je počeo da hramlje, general je došao, pitao je ko je to učinio, oni su kazali sin služavke, general je bio pun besa, sutra ujutro je pozvao sve svoje ukućane, tu je bio i dečak, majka je stajala u prvim redovima, doveo je sve svoje lovačke pse, naredio je da sa dečaka skinu svo odelo i naredio je da dečak trči, onda je pustio pse na njega i psi su potrčali za dečakom i pred očima njegove majke rastrgli ga. I sada Ivan pita Aljošu, svog pobožnog brata, monaha, šta bi ti uradio sa, generalom? Prva Aljošina reakcija je bila, treba ga streljati. A Ivan kaže, vidiš, čak i ti, pobožni monah Ruske pravoslavne crkve, ne možeš da oprostiš, i ti bi ga streljao. Aljoša kaže, ne, izvini, to je, prebrzo sam reagovao. A Ivan kaže, pa kako vi smatrate, hrišćani, da svima treba oprostiti, da nijedan greh, ne postoji takav greh koji Bog ne može da oprosti. A onda Aljoša kaže, pa trebalo bi oprostiti. A onda Ivan kaže, ne, kako, ajde da mu Bog i oprosti, da li mali dečak treba da mu oprosti? Ili da li treba majka dečaka da mu oprosti? Ivan smatra da ne treba da mu oproste i da bi trebali da ga strelje. I posle ove dve priče, o devojčici, užasne priče, i o dečaku, dolazi sledeća priča kroz Dostojevskog, koja je relevantna za ono o čemu govorimo večeras, o relativizmu. Ja sam ovo o velikom inkvizitoru čitao mnogo, mnogo puta i uvek iznova me dodiruje jako duboko.
Priča je smeštena u doba španske inkvizicije. Naime, jedan inkvizitor, biskup, njegov zadatak je bio da svakoga dana spali određeni broj heretika, kao što se i događalo. I dok je jednoga dana on vredno izašao u grad, bilo je mesto određeno u gradu gde su spaljivani jeretici, i dok je on bio zauzet svojim dužnostima, da on i toga dana spali određeni broj ljudi, čuo je da je neka osoba se pojavila u gradu. I šta je čuo toj osobi? Čuo je da ta osoba podiže mrtve, izlečila je nekoliko ljudi, i veliki inkvizitor odmah shvata da je reč o Isusu Hristu. Dakle, Dostojevski dovodi Isusa Hrista na ovaj svet ponovo u vreme španske inkvizicije, i naravno, veliki inkvizitor, ovaj biskup, je razjaren, razljučen. Shvata da je Hristos i kaže, otkud Hristos? I naređuje da ga uhapse i stavlja ga u zatvor. Ali noću veliki inkvizitor odlazi u posjetu kod Hrista. Hristos, samo da kažem, do kraja ovog razgovora, ćuti i ništa ne govori. Ali veliki inkvizitor govori i kaže ovako Hristu, šta ćeš ti ovde? To govori neko ko radi u ime Hrista, nemojte zaboraviti, on je u crkvi, on je crkveni velikodostojnik. Kaže on Hristu, šta ćeš ti ovde? Ti si stvorio ovaj svet, po tvojim pravilima funkcioniš ovaj svet, ali ti si napravio jednu veliku grešku. Ta greška je što si ljudima dao slobodnu volju. Ljudima nije potrebna slobodna volja. Sve što ljudima je potrebno jeste da budu nahranjeni i da budu vođeni. A ti si propustio jedno i drugo i sada ja, inkvizitor, moram da ispravljam tvoje greške. I onda on njemu kaže, pogledaj, a vi ako ste čitali Sveto pismo, onda ćete znati o čemu Dostojevski govori. Veliki inkvizitor kaže Hristu, pa pogledaj tvoja kušanja u pustinji. Kada ti je đavo kazao, prvo kušanje je bilo, učini da ovi ovo kamenje hlebovi postanu. Pa ti si mogao to da učiniš. A Isus je odgovorio, ne živi čovjek samo o hlebu, nego o svakoj reči koja izlazi iz usta Božje. Kaže njemu veliki inkvizitor, pa ti si mogao da nahraniš sve što treba narodu, da ih nahraniš, ništa drugo njima ne treba. Zašto si propustio tu priliku? Ili drugi put kad je đavo došao i kazao ti skoči sa ove crkve dole, ti si mogao da skočiš i ljudi bi videli čudo, anđeli bi te zadržali svojim rukama i ljudi bi pošli za tobom, ti bi bio veliki čudotvorac. Dakle, ljudima nije potrebno samo da budu nahranjeni i vođeni, mogao si i da ih vodiš i da ih hraniš, a ti to nisi uradio. Sada ja moram, veliki inkvizitor, da ispravljam tvoje greške. I onda, kad je došlo treće kušanje od strane đavola u pustinji, đavo ti je ponudio sva carstva ovoga sveta i mogao si da imaš političku moć, ti si i to odbio. Mi, crkva, sada moramo da ispravljamo tvoje greške. Mi smo ljudima oduzeli slobodnu volju, papi rimskom smo dali svu vlast, mi ih hranimo i mi ih vodimo, mi odlučujemo za njih i vidjet ćeš, kaže veliki inkvizitor, će pre ili posle svi oni doći i pašće nam pored naših nogu i reći će, mi ćemo biti robovi, samo nas nahranite i vodite. Koja je ovo ironija zvaničnog hrišćanstva od Dostojevskog? Vi koji poznajete Sveto pismo ili možete razumeti, ovo je svakako strašno. Naravno, na kraju ovog razgovora Hristos ništa ne govori, samo prilazi ovom inkvizitoru i poljubio ga je. To je kod Dostojevskog simbol oproštaja. Da li će veliki inkvizitor prihvatiti oproštaj? Kod Dostojevskog, da se sada vratim relativizmu. Dakle, jednostavno, ako ne postoji nešto izvan čoveka, neka viša sila, inteligencija,
koju bi svi ljudi morali da poštuju, onda ljudsko društvo dolazi u stanje potpune haotičnosti. Ja sam malo precitirao, Dostojevski smatra, ako Bog ne postoji, onda je sve ljudima dozvoljeno. Da se vratim, na primjer, na Raskolnikova u Zločinu i kazni, gde Raskolnikov je odlučio da ubije onu ženu sa sekirom. Sećate se ako ste čitali. Međutim, Dostojevski tako maestralno objašnjava psihičke procese u duši Raskolnikova. Kaže Dostojevski, u redu, idi ubi, ali vidjet ćeš šta će posle da se tebi dogodi. Kakvi će biti unutrašnji psihološki procesi u tvojoj duši, u tvom umu, u tvome biću. I Dostojevski toliko detaljno opisuje tu dramu u duši Raskolnikova, kao i u duši njegove devojke Sonje, koja je bila prostitutka, da jednostavno poruka Dostojevskog čovečanstvu jeste, mora postojati jedno univerzalno biće s kojim bi ljudi trebali da usaglase svoje principe, moralne principe. Bez tog univerzalnog bića ljudi se nalaze u stanju samoubistva. Jer je zlo ili greh je nešto što jede samo sebe. Kada je Raskolnikov ubio staru ženu, ta sama misao, kako se to događalo, osjećaj krivice, ubija, jede, davi, ruši tu samu osobu. I zlo je takve prirode, kada čovek čini nešto nasuprot sveobimnoj božanskoj harmoniji, kako je Andrić to kazao, onda greh jede sam sebe. On ima tu samo ubilačku dimenziju u sebi. I to je ono o čemu sam sinoć govori, osjećaj savesti. Mi smo u stanju da sami sebe, zahvaljujući savesti, analiziramo, da analiziramo svoje postupke. I kod Dostojevskog, dakle, potrebni su univerzalne vrednosti. Potreban je Bog. Bez Boga, jednostavno, čovečanstvo se nalazi u apsolutno haotičnom stanju. Da idem sad jedan korak dalje. I da kažem da u hrišćanstvo, a Dostojevski je, ja mislim, jako dobro razumeo hrišćanstvo, istina nije samo ta apsolutna istina, nije neka vrsta moralnog koda. U hrišćanstvu je istina ličnost. Jedna jedinstvena ličnost. Vi znate da je čovečanstvo imalo mnoge velike ličnosti u svojoj istoriji. Jedna od njih je bio, na primjer, Mao Tse-tung. Mahatma Gandhi, Roosevelt, Katarina Velika, Stalin, Napoleon, Muhammed. Ali ako, ja sam se trudio, nikada ne volim da govorim ono što ja lično ne verujem, ja sam se trudio da čitam biografije ovih ljudi. Ako smo pošteni i pošteno čitamo, niko nikada od ovih velikana ljudske istorije nije zaorao takvu brazdu kao što je to učinio Isus Hristos. Kada se govori o Hristu, onda to meni je bar godinama, ja sam studirao teologiju, meni je uvek bilo Hristos, pa šta sad? Vidite, kada govorite o Hristu, onda govorimo o čistoti, miru, nedvoličnosti, ljubavi, pravdi. Ja sam razvio jednu za mene lično misao koja smatram da je istinita. Mi ljudi smo stvoreni da hodamo tim putem, Hristovim putem. Naše cipele, naše noge su prilagođene da hodaju tim putem. Kad god krenemo nekom drugom stazom, nekim drugim putem, žulja, nije ljudski organizam, fizički organizam nije stvoren da mrzite. Nije stvoren, mrzite. Ko ja mrzim, recimo, ovog mog prijatelja ovde. Ja sam subjektivan i objekat mržnje. Ko će imati veće štete od toga? Ja ću imati veće štete. To je samo ubilačka snaga greha ili zla o kome govorimo.
Dakle, zato, kao što je Dostojevski to dobro razumeo, mi smo stvoreni da hodamo Hristos putem. Mi smo stvoreni da u svom životu praktikujemo osobine moralne čistote, ljubavi, mira, poštenja. To je Hristos put, požrtvovanja za druge ljude. Ako je iko ikada svakako iskusio i dokazao tu svoju ljubav prema ljudima, onda je to Hristos na krstu Golgote. Dakle, u tom smislu Isus je kazao, to su jedne od najpoznatijih reči Evanđelja, u Evanđelju po Jovanu u 14. glavi, Isus je kazao, ja sam put, istina i život. Ni Muhamed, ni Avram, koji je osnivač judaizma, ni Siddhartha Gautama ili Buda, nikada nisu ustvrdili da oni imaju mogućnost da čovjeku daju život. Hristos je jedina ličnost u ljudskoj istoriji koja se usudila da kaže, ja sam put, ja sam istina, ali ne samo istina, nego i život. Jedan engleski autor, C.S. Lewis, kaže, ili je Hristos bio mentalno bolesna osoba, ili ono što je govorio je bila istina. Koliko god sam sreo dobrih intelektualaca na ovom svetu, najveći protivnici Boga i hrišćanstva ili religije u celini, retko kada su se ustremili protiv ličnosti Isusa Hrista. Jer je ona toliko lepa, kao što je Dostojevski to razumeo, da je to teško pojmljivo ljudima da... To je Dostojevski, kad je Dostojevski kazao, lepota će nadvladati svet. Zato u tom smislu, kada ljudi u prolomu duše svoje ugledaju tu ličnost Isusa Hrista, jednostavnim čitanjem Evanđelja, i kada shvate o kakvoj je to ličnosti reč, oni su jednostavno privučeni tom ličnošću, kao magnetom nekim. To je iskustvo hrišćana u toku svih vekova. Ta ličnost privlači. Zašto privlači? Jer u svakoj od naših 100.000 milijardi ćelija postoji već, ja mislim, usađena neka težnja za tim vrednostima. I s te tačke gledišta ja smatram da je Isus istina, univerzalna istina. I da je jedina spasonosna istina, koliko god to izgledalo za čudno za neke ljude, ja verujem da je to jedna od najvećih misli koje ljudi, mi ograničeni ljudi koji se rađemo i umiremo, možemo da čujemo i da poslušamo. Dozvolite mi da na kraju pročitam samo Andrića, Znakovi pored puta. Andrić je napisao jednu molitvu koja glasi ovako, Bože, ne dopusti da srce naše ostane prazno, nego daj, pošto od Tvoje volje sve zavisi, da uvek želimo i da se nadamo, i da to što želimo bude dobro i stvarno, i da naša nada ne bude isprazna. Daj da predmet naših želja bude viši i lepši od našeg života, i da se dobroj nadi nikad ne izneverimo zbog kratkih i varljivih ostvarenja koja zaklanjaju vidik i lažno obećavaju odmor. Daj nam prav put, zanimljivo je, daj nam prav put sa prolaznim posrtanjima i sa mirom i slavom na kraju. I daj nam mudrosti i hrabrosti kad nam daješ iskušenja i ma kuda išli i lutali. Ne daj da na kraju ostanemo izvan Tvoje sveobimne harmonije, jer to svakog trenutka, na svakom mestu, svakim delićem bića želimo. Ne daj, kaže Andrić, Bogu, da ostanemo izvan Tvoje sveobimne harmonije. Jednom drugom prilikom Andrić je pisao pisao je jednoj ženi, budi vesela, Evgeniji Gojmerac, budi vesela i ne brini za mene. Svi su dobro u dobroj Božjoj ruci. I onda ovaj autor kaže, verovao je uvek u dobre namere istorije da neka čistija namera, da jedna viša, promišljenija dobrota reguliše svet i vraća na kraju uzeto, ispravlja krivo i da sve te male dnevne bede podležu naknadnoj korekciji. Po jednom dubljem, višem i staloženijem redu,
ugrađenom u samo kretanje sveta, da su pravda, red i harmonija konačni sadržaj budućnosti, to što svaka prava budućnost nosi u svojim kotaricama. I na samom kraju, od velikog Igoa, Viktora Igoa, jedan deo iz Les Misérables ili Jadnici. Ja verujem da mnogi od vas znate, ali evo da bismo ilustrovali ovo o čemu smo govorili večeras. Znate da je glavni junak ovog Igovog dela Jean Valjean, bio je bivši robijaš, sada pod novim imenom sahranio je svoju prošlost i postao je veoma uspešni gradonačelnik u jednom provincijskom gradu, ali je saznao da u jednom susednom selu jedan stari čovjek je bio uhapšen zato što je krao jabuke i bio je identifikovan kao dugotraženi bivši robijaš Jean Valjean. Dakle, ova vest je prouzrokovala krizu u duši pravog Jean Valjeana. I evo sada Igoa, čujte se ovu rečenicu, da li da ćuti ili da otkrije svoj identitet i bude poslan na vešala? Da li da ostane u raju i postane demon ili da ode u pakao i da postane anđeo? Njegova prva reakcija je bila da ništa ne govori. Iz tajnog ormara u zidu izvukao je plavu lanenu košulju, stare pantalone, stari ruksak i veliki drveni štap presvučen sa gvožđem na krajima. Ovo su bile posljednje veze koje su ga spajale sa starim Jean Valjeanom. Bacio ih je u kamin i zapalio. Ali jedan glas je kazao: Jean Valjean, bit će mnogo glasova koji će te blagosiljati, ali samo jedan koji će te prokleti. Svi ovi blagoslovi neće stići do neba. Ovo je velika isto misao. Bit će mnogo glasova koji će te blagosiljati, da je ostao uvaženi gradonačelnik tog grada, ali samo jedan koji će te prokleti. Svi ovi blagoslovi neće stići do neba. Izvadio je svećnjak iz kamina, celu noć je bio svoju gorku bitku, sve dok ujutro njegov sluga mu nije kazao da ga napolju čekaju kočije koje je naručio da ga voze u sudnicu gde se sudilo starom čoveku. U trenutku kada je sudija trebalo da starcu izrekne presudu, pravi krivac je ušao u sudnicu i kazao: Je suis Jean Valjean, ja sam Jean Valjean. Neki su mislili da je poludeo, drugi su ga sažaljevali zbog žrtve koju je učinio, ali on je kazao: dovoljno je da Bog koji je na nebu pogleda na ono što ja činim u ovom trenutku. To je sasvim dovoljno. U tom smislu, ja verujem, dakle, da postoje velike, apsolutne, univerzalne istine, božanske istine. Za hrišćane je Isus Hristos istina i da ljudi kao stvorena bića mogu biti srećni i srećniji, ja ne verujem u apsolutnu sreću na ovom svetu, ali mogu biti mnogo srećniji, ispunjeniji, imati mirni život, ako svoj život usklade sa tom sveobjevnom harmonijom svemira. Hvala vam što ste bili tako dobri slušalci večeras. Mi ćemo sada dopustiti našoj voditeljki da nam najavi sutrašnje predavanje, a ako imate pitanja, slobodno ih napišite. Hvala lepo. Poštovani posjetioci, ukoliko imate neka pitanja za profesora, možete ih napisati na papiru i ostaviti u kutiji koja se nalazi na pultu. Profesor će sutra odgovoriti na njih. Pozivamo vas da i sutra uveče budete sa nama u isto vrijeme kada ćemo se baviti novom temom Duhovna žeđ čovjeka. Želimo vam prijatno veče i laku noć.